A mi danas igramo Slendermana. Znači, dobro došli u 2013. Igramo Slendermana. Back to the future. Ako ovaj video dođe do 5000 lajkova, snimit ću vam nešto brutalno, tako da puknite like. I ako pišite dođe... u komentare koju igru želite da igramo. I ako dođe do 5000 lajkova, igrat ćemo tu igru. Da. Če prvi? Ne. Dame imaju prednost, cure igraju prve. BBN igra prvo, Andreja igra prvo. Sad igraš prva, ne si bezobrazna. Krenimo. Ja vjerujem da će ona više od nas izdržati. Vidjet ćemo. Zašto je tako sporo? Moraš sprintati. E da, ima, možeš sprintati. No, tu. To. Ovo je tu shit. To. Okej. Nemojte se skijat. Ja mislim da je malo pre tiho. Ne. Čim nas čuje da bi trebalo to malo. Ne. Ne, malo pojačaj da to. Ja, šta ako taj lik izleti, šta ja onda radim? Gdje ćeš od njega, u drugu stranu. Šta bi napravila da će lik izleti na cesti van? U kuću, uđi u tu kuću, bi ti možda mogao biti papir. A mogao bi mi on biti u toj kući. Da, ja te papir unutra. Šta će ono pisat, help me? Kak se? Šta će ono napisati? Pa ne, odi tamo, odi desno ili lijevo, biraj stranu. Na jednoj strani ti 100% papir. Nije tu, bit ćete na drugoj. Ne, a moraš ući unutra. Kako se ono noša ladno ovako krene za 180, to je njeno laganica. Ona li ne kuži koji je rizik? Ne, da. Sada sam sam ti odi. Ubit ću se. Ja idem van. Ja sam sad ušao u neki šugavi labirint. Nije labirint, mala kućica je to što se ti ne snalaziš, to je tvoj problem. Odi tu lijevo. Je, sad kad me nešto ubije. Neće te, to što mičeš glavu ti neće pomoći. E, tu je 100% papir. Pa tu je guzica. Evo, sad ću... Ja, kako ti nas uopće čuješ, a mislim da je te i pre tiho, nije tu. Na me nešto grmi. Nešto lupa. Ja sam 80% siguran da je papir tamo. 87%. 95%. Bojim se. Zato što nemaš baterije jer hodaš 4 sata već po šumi. Dobro, ajde nek me ubije već jednom. Omg, kakav je to zvuk? Nešto se događa. Hvala ti jako puno. Thanks. Thanks što vjeruješ u mene. Ja vjerujem u tebe da ćeš naći ovdje ovaj papir.
Evo ga tu 100%, nije. Slendijan, vrlo belestan lik. Belestan, belestan. A tu opet, nije, nije, Frajer je bio ljut, opet. Viš Bibi Andy. Sad ćete nešto uvijek. Moraš trčat tak. Kužiš? Evo, fakat, ono. Znači nije ni tu, a pogledaj, pogledaj oko bili, kuće. Oko mi kuće. Smo bili... Šta nisi? Ja tu nisam bila, šta je to? Oko kuće pogledaj, evo. Tipa, da, pa. Ja, ovdje kod onog kamenja, tamo je sigurno. Ali ja sam tako naj, da te nije ulovio, 100% je papir tamo bio. Znači, ne 100%, 98% sam ti rekao. Mm-hmm. Tih naših 98% je klimalo. Tih naših 98% je točno. Mi 100% točno. Pa ja... Budem bolje. Eto, odi tu. Znaš šta, prati sam taj put. I šta onda? I uspjet ćeš u životu. Thanks. To je. Neće ga ubiti. Gledaj sad papir. Gledaj sad onih 98%. Zašto ne imamo to? Ti to paziš malo kao. 98, 96, 84, 72, 0! 42, 20, 100%! 100%! Šta si ti rekao? Nisi htio slušati. A dobro. Pa kad me ubio. Ako se opustiš, neće ti... Da, tu si bio. Jel' to papir? Glovo! Oh my god. Always watches no eyes. Bolesno. Frajer je... Frajer mrtvo nema lice, ono. Ti, ti, e! Buraz! Mene više ti isplašiš nego to. Buraz! Šta je ovo bilo, Bog te redom? Ti imaš dvije. Mhm. E, ali ipak kad se čuješ. A sad da. Okej. Okay. Okay. Ja te pokušavam više fokusirat na vas, nego na ovdje. Okej. Šta je smiješno? Okej. Pa kao, znaš. Pa kao. Skužio sam. Pa da. Pa da. Okej. Okay. To je lijepo. To je lijepo što me čuješ i zdravo. E, kad skupiš prvu stranicu, ne prestaje ti kucat. Dun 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 dun, Isuse. Pa ja vam kažem da se cijelo me nešto čuje. 150% sam sad siguran. Evo ga. Leave me alone. Leave me alone. To je... A! Ništa, Boraz, ništa, Boraz. Šta se dogodilo? Nisam vidjela. Nisi ga vidjela? Nisam. Možeš ga vidjet? Ne. Evo ti ga tamo. Gledaj ga, vidiš. Garam. A, Bog te dao! Izlaziš van, ne, odi tam nazad. Da ne mogu tu, ne mogu. Nazad, odi tu lijevo. Mislim da se malo previše okrećem jer mi sad malo strah već. Tu glumi nešto, ja se ničeg ne bojim, ne, da se kad mu tu iskoči ubija. Ništa, ne. Opet ti s tim, ne, kako nas to ponašaš? Ti si malo bezobraz. Hej, ja sam Bibi Andy, dobrodošli na moj kanal. A vi gledate Jumbos. A vi gledate... Što će skupiti? Smrt. Ti si prebezobraz. Imaš sreće što imaš slušalice pa te ne čujem. Imaš sreće što je tu Franky ispred mene. Nemoj, pusti, nemoj udarat. Ne mogu to dohvatiti od njegovih leđa. Ti treba umreš. Ja vidim ti u očima da te stavim. Ej, što se ovdje ne vidim? Aha, jel to bio tu Franky? Ali te koncentriraš ga! To je zbog tebe, ti pijedi! Mrtvi izraz. To!
Sad ćete tu nešto ubiti. Treći papir. Neće mi ništa ubiti kad sam skupio treći papir. E, moja Bibi Andy, vidiš da si ovak igrala kak sam ti ja rekao? Always watch the snow eyes. Ma vi ste izdajice. Opa. Zašto mi je? Ajoj, ovaj zvuk mi je užasan. Ej, gdje je meni svjetljika? Imaš bor na 4? 4. Idemo po 5! Idemo po smrt! Ne, idemo po smrt, idemo po 5 papira. Evo ti četvrti. Eto, ne. Četvrti papir! O, bili ste lik! Što to nije peti? Četvrti. Ti moraš još naučiti brojat. Help me. Spremna? Ti spreman? Da. Za umanje. Ne. Kako si te zamjena za Bibi Andy? Ej, što si dešao? Što si dešao? Sad ćete ubiti. Vrati se nazad da se ubije. Što je tebi? Halo? Si njega navodiš. Halo? Moraš se vratiti nazad, tamo sam vidjela papirić. Jel mi se vidjela papirić? Lažnica. Jel bi tako da smo stvarno u šumi tamo? Aj, baš sam sad razmišljala kako bi da smo stvarno tamo u šumi. Jel bi mu isto rekla, ej, odi tamo. Koliko papira imam? 4. 5. 4. 4. Sad ne znaš ni brojat više. Čuj! Sad smo krenuli većanje na obrazovnoj osnovi. Halo! Čekaj, ma ne znam ko je meni malo prije rekao da... Ne, ona je prije 2 minuta. Ne! Imaš 5 papira, ja sam 3. Ne, rekao sam da ti je to 5, ali bio je 4. Ne, pa da, ne. A sad ti sam nisi znao koliko imaš. Ne, ti pričaj, laži. E pa to ćeš sad vidjeti kako budeš... Sica tvojih laži bi bijeni. Vidit ćeš kako... Jel pa kad bi bilo tas... Odi, približi se malo. Šerajte, subscribe-ajte se na Džumbus. I komentirajte koju igricu sljedeću želite da igramo, jer ako skupimo 5000 lajkova... Igrat ćemo tu igricu koju... Ste napisali u komentare, tako. Bravo, bravo, legendu. Ne, legendu. Idemo sljedeću video!